10. maja održat će se prodajni dan Beograda na vodi. Do sada je skoro 6000 porodica izabralo Beograd na vodi za svoj novi dom. Privukli su ih bogati sadržaji, recepcija, obezbeđenje i uređena unutrašnja dvorišta u svim zgradama, kao i prodavnice, restorani, kafići, wellness i rekreativni sadržaji na najviše par minuta šetnje od svog praga. Najmodernija državna dvojezična osnovna škola, savremeni vrtići, dečija igrališta, metro stanica i prostorni Savski park mogu vam biti u komšiluku, u Savskoj budućoj najatraktivnijoj ulici u gradu. Registrujte se na sajtu Beograda na vodi, zakažite svoj termin. Vidimo se u sredu 10. maja od 10 do 19 časova. Dođite da zajedno izaberemo idealan stan za vas i vašu porodicu.